Svima ljudi, ja Nikola, a vi ste Nikola the King i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Sad ću da vam kažem šta smo novo napravili na ovom svetu. Iznenadit ćete se. Napravili smo jednu vrlo lepu kuću, ali u kreativnom modu sam morao. Znači to da nije, ja mislim da je skroz tako je. Idemo da pogledamo. Evo je. Da li vam se sviđa ova kuća? Sad ćemo da uđemo da vidite kakva je. Znači klasična onako. Ovdje imamo knjige i table, kovčezi, šporet. Ovdje imamo stepenice. Evo, ovako. Ovdje imamo dva kreveta, police za knjige i kovčezi, a ovdje je ova terasa. Šta sam danas planirao da uradim? Planirao sam da ono ostrvo, niste to vidjeli, na onom ostrvu sam napravio nether portal. Sad ja planiram da proširim to. Idemo. Izvinjavam se za avion u pozadini, ali nisam ja kriv. I da, obavezno bacite like, share i subscribe da dođemo do tih 10 subscribera. Znam da ovo jadno zvuči, ali šta ćemo. Ovako. Tako. O ne. Ovako. Ovako. I da, obavezno se subscribe-ujte na kanal Andrija Comedy Show. Čekajte, moramo mi ovako. Ovo ne. Pogrešili smo. Ova epizoda će biti kraća nego obično. Zato što ne mogu da snimam tako duge epizode. Po 20 minuta jer se dugo otprema, a ja sam na telefonu. Gubim vazduha. Samo. Tako. Tako. I da, obavezno u komentarima napišite da li vam se svidio video i još nešto. Sljedeći klip neće biti gameplay. Gubim vazduha. Neće biti gameplay, nego će biti nešto drugo. A ja to ne mogu da vam kažem zato što je to tajna. I da, planirao sam da idem u rudnik. Samo da završim ovo. Da napravim kuću, ali to neću stigati u svim epizodama. Tako da ću to u 2 epizode. Opet, ne. Mnogo me nervira što ovako brzo. Tako. Brzo da završimo. Ne mogu. Gubim vazduha. Evo ga. To je to, taman. Baš onako taman. Ne baš skroz, ali skoro skroz. Pada noć, tako da ću ne. I da, planirao sam da napravim prugu ovdje, ali neću, to je glupo, tako da ću samo da napravim ovaj dok. I da, ovo se zove dok, ko nije znao. Da, valjda sam rekao da ću da idem u rudnik, samo da sljedeće jutro. I završam kad legnem, kad se probudim. Evo me, nastavljamo. Da, htio sam da odem u rudnik. Kram tamo.
Imam to, stavit ću ovdje ovako. Da vidimo ugalj da iskopamo i ako nađemo metal. Isto razmišljao sam da napravim nešto tamo i javljam se kad idem gore. I da, evo me, morala sam časkom da napustim, nije zbog gore, nego zbog bitnijih situacija, nešto sam morala da završim i evo me nazad. I da, ako vam se svidi ovaj video, naravno lajkujte ga. Čuje se pauka, ali ona neće ništa. Zavrali smo baklje, ali dobro, to nema veze. Evo. Prvo nam je potreban kamen. Ja ćemo u daljnjem raditi neke vrlo kreativne stvari što se tiče Minecrafta. I brzo, ako želite, lupite zvonce da vam stižu sva obavještenja kad ja izbacim video. Da, ne mogu metal da iskopam jer mi je hram drveni. Da, ovdje početi. Tako da video nisam rekao da će biti kratak. Onda malo ovdje, idemo ugalj ako možemo. Biće vam dovoljno 30. Ovih šačića ovoga kamena. Sedam, 28, 29 i 30. Dovoljno nam je. Idemo do kuće da odložimo ove stvarčice. Evo. Tako. Otkud se stvari ovaj magarac. Svetlo siva ovca, ovo baš retko. Neću da je diram. Inače ne volim da ubijam životinje, nije u stvarnom svetu, nije u Minecraftu. Evo, ovo ćemo da sačuvamo. I da, htjela sam ovo da napravim. Samo da uzmem ovoga i ovoga. Sad ćete vidjeti šta ću da napravim. Ne. Evo ga. To je to. Biće mi dovoljno 28. I razmišljala sam da napravim 3 mača, jednu sekiru i jednu lopatu. To je to. Da vidimo čega smo se sve nakupovali. Da. Stavit ćemo oružje i oruđe ovdje. Mogao sam još, ali neću, jer mi ne treba trenutno. I ovako, ovako, ovako i ovako. Ništa, i to je bilo to što se tiče ovoga klipa. Nadam se da vam se svidio, a mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!